Kada sednete u neku od niških kafana, prvo naručite 3 salate. Šopsku, moravsku i urnebes koji vam danas sprema. I naravno rakicu, obično se naručuje stomaklija ili lincura ili domaća ako kafana ima lepu rakiju. Ovaj urnebes je letnja varijanta urnebesa sa pečenom ljutom paprikom, belim lukom, a pravi se i sa tucenom paprikom zima. Zavisi od izbora u kafani, služe ovu ili onu sa crvenom tucenom paprikom. 2 feferona, ljute 2 velike papričice, treba da ispečem. Ja to radim na jednoj staroj tepsi. Ispečene papričice, evo ovako izgledaju, i treba da ih lepo oljuštite. Pripremite malo vode, jer se od paprike lepi za ruke, malo nakvasite ruke i lepo oljuštite, lako se ljušti. Malo otvorite na dnu i iscedite vodu. Evo, tako uradite i sa drugom papričicom. Ne morate na tepsi, možete da ispečete papričice i na alu foliji, na ringlu. Ako imate starinske ringle, još bolje ispecite na njima. Onda ih očistimo od semenki. Vadimo dršku i semenke, eto. Za jedan tanjir, jedan ovalni tanjir, potrebno su ovako 2 feferona. Evo, već osjećam koliko su ljute ove papričice, pa ću da im skinem malo žilice. Jer ne možemo da jedemo toliko baš ljuto, ova je previše ljuta. Očistite žilice i one su odmah manje ljute. Ako volite baš ljuto, nemojte da radite skidanje žilica, neka ostane. Papričice isečemo na kockice. Ovu salatu ja sam prvi put jela u Žitkovcu, to je jedno selo pored Aleksivca, kad smo bili u jednoj divnoj kafani. I veoma mi se dopala. U Leskovcu se pravi sa tucanom ljutom paprikom, pravit ću vam i tako, ali i ovako na ovaj način je stvarno prelepa. Beli luk sam pripremila na ovu količinu 3 čena, očistila i sad ću sitno da ga iseckam i on se dodaje, daje divnu aromu ovoj salati. Evo jedan oval, stavit ćemo beo luk i seckanu ljutu papričicu. Ovaj oval nije veliki, to je onaj mali oval veličine tanjira. Ovde je najbitnija stvar sira. Sira se ovaj pravi i prodaje u Nišu i okolini. Punomasan je sitan sir. Ako kupujete u mlekarici, postoji varvarinski sir koji je veoma dobra zamena za ovaj naš domaći sir. Sipajte 2-3 kašike ulja i lepo promešajte ovu salatu viljuškom. Da se lepo sjedine ukusi, mirisi, sastojci, svi. Obrišite oval malo sa strane i kašikom lepo poravnjajte površinu salate. Eto, naša salata je gotova i sad ćemo malo da je ukrasimo. Pogledajte kako izgleda. Ja sam je malo kašikom napravila
proreze onako. Sipala sam po svom izboru malo maslinovog ulja, jer ga obožavam. Samo u ove proreze povrlo malo sipajte i jednom grančicom peršuna sam ukrasila. Salata je stvarno ukusna, merakliska, uz rakicu. Probajte, napravite. Vidite kako divno izgleda i dekorativna je. Hvala vam puno što pratite moj kanal, što lajkujete, što komentarišete. Napravite ovu divnu salatu. Prijatno, uživajte. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.